Dobro večer, poštovani gledaoci, i dobrodošli u još jedno estradanje. Emisiju koja se bavi ljudima, događajima i fenomenima sa srpske i regionalne show biznis scene. I večeras imam gošću koju ću vam malo kasnije predstaviti, a pre nje znate ono što je privuklo moju pažnju i što me je navelo da razmišljam i da donesem poneki zaključak. Krećemo. I tako provodim ja noći na YouTube-u, slušajući muziku, tražeći priloge za ovu moju emisiju i tako naiđem na novi spot Željka Vasića koji izvodi sa Duletom Lusinom i kaže pesma "Ova noć neće biti ponovo". Pustim ja taj spot i ne dovršim i ne odslušam pesmu do kraja. A zašto? Objasnit ću vam sada. Jako je postalo moderno da pesme i spotovi imaju neki razgovor, neki dijalog, pa taj dijalog se obično i titluje. I ja tako čitam šta razgovaraju Dule i Željko i ispostavi se da u spotu postoji gramatička greška gde je "bi smo" napisano odvojeno, kao što možete da vidite. Tu sam izgubio svaku volju da slušam dalje pesmu, a nadam se da je Željko ovo primetio i pre nego što je video ovde, pa da su ovu gramatičku grešku ispravili. Na nedavno održanoj smotri mode Serbian Fashion Week u Novom Sadu, ćerka Đorđa Balaševića je privukla najviše pažnje od svih dizajnera i od svih onih koji su se pojavili, pa je tako na otvaranju nosila maramu sa likom svoga oca. Ne znam šta vi mislite o ovome, ali meni se ovo prilično dopada, ako ni zbog čega drugog, zato što je uspela da ukrade šou. A sada u studio dolazi moja večerašnja gošća. Mislim da ćete biti oduševljeni. I došlo je vreme da vam predstavim moju večerašnju gošću. Znate da jako sa estrade volim da mi dolaze žene u ovaj studio. I večeras Plavuša, kao i prošle nedelje. I večeras multitalentovana ličnost, kako smo to definisali prošle nedelje. Ona je pevačica, ona je glumica, ona je influencerka, ona je voditeljka, neke njene kolege kažu i novinarka. Gordana Goca Trža. Ja ne znam da li da pocrvenela. Ne može da se vidi da sam pocrvenela. Ne znam šta da radim. Osjećam se neprirodno kad me neko toliko hvali, ali naučila sam s godinama da ne budem u fazonu "jaj, nije to tako". Hvala ti na kompliment. Pa ja mislim da te nisam hvalio. Ja mislim da sam rekao jedno činjenično stanje. Ti si pevačica, ti si influencerka, ti si voditeljka, ti si glumica. Dobro, rekao si da sam pametna. To je onako jedan lep kompliment. Pa ja mislim da si pametna. Ok, hvala. Obično, kada daješ neke intervjue, u poslednje vreme posebno, završiš, budeš viralna, završiš na svim društvenim mrežama, tvoje izjave se seckaju, od jedne tvoje izjave može da se desi skandal, što bi rekli, pitagorejske nesamerljivosti, a onda te hvale, onda te kritikuju, vole te, mrze te. Valjda je to sve ide u rok službe, ide u opis ovog posla kojim se mi bavimo. Pa recimo da da, ali pravo da ti kažem, ja to ništa ne radim iz tih razloga i ne radim zato što želim taj epilog. Nego naprosto smatram da u svojim godinama i sa ovoliko godina karijere i ovoliko godina iza mene je estradanja, a to je 30 tačno ove godine. Jeste. Kako ti kažem, ne moram nikoga više da štedim i da se obazirem. Kao što mene niko ne štedi već godinama, nije me niko štedeo u posljednjih 30 godina, zašto bih ja štedela bilo koga, ne razumeš? Imam pravo i na svoje mišljenje. Retko kada ga iznosim, ako nisam
sigurna u svoj stav. Šta to znači? Znači da često me ljudi zovu za komentar da komentarišem neku situaciju koju su novine prenele i ja često imam komentar da ne mogu komentarišem nešto u čemu nisam učestvovala, što nisam videla svojim očima, što nisam osetila. Znaš, stvarno je bez veze da ja komentarišem svađu neke dvestrane ličnosti ili da komentarišem bilo šta što niti sam videla. Čula sam samo kako su novine prenele, a znamo i ti ja da novine često interpretiraju, a ne prenose. Novine to sve dobro urade. Da, ja sam ubeđen. Ma 100%, ja sam to osetila na svojoj koži milion puta. Kažeš da one stvari koje smo pomenuli na početku ne radiš sa tim epilogom da bi bila viralna, da bi bila popularna, da bi se o tome pričalo. Ne. Da li si uvek bila zvezda? Kada to kažem, mislim na to, da li si u osnovnoj školi bila ta devojčica koja je dizala glas, koja je bila možda ratoborna, koja je okupljala društvo oko sebe, koja je pevala na priredbi, koja se isticala. Jer ja negde verujem da mi svi sa sobom nosimo tu ekstrovertnost od kako se rodimo prosto. Apsolutno. Pa da. Od dana kada sam se rodila, pa evo sve do danas, imam potrebu da tražim pažnju. Što kaže Viki, od kada sam se rodila, život sam zavodila. Da. On me je varao, drugoj se udvarao. Tako je. Znaš šta je, kao klinka sam bila u porodici zadužena za to da se poprem na sto i da pevam. U osnovnoj školi, a i u srednjoj sam se bavila glumom, recitovanjem, plesom, folklorom. Išla sam na takmičenje iz matematike, iz geografije. Ja sam bila đak generacije, Vukovac sam bila u školi. U osnovnoj školi? Da. A posle u 10. Beogradskoj gimnaziji sam bila jako odličan đak. Sve 4 godine. Tako da, ne znam šta ti kažem. Apsolutno sam sigurna u to da to dobiješ. Dobiješ to nešto što mora da ti se ostvari kroz život. Vidi, ja da sam završila poljoprivredni fakultet i da sam se bavila poljoprivredom, bila bi fantastičan inženjer i radila bih to najbolje što umem. I bila bi javna ličnost inženjer poljoprivrede. Uopšte ne mora to da znači. Ja nisam nikad žudela za tim da budem javna ličnost. Ali naprosto, ne znam, izazivala sam pažnju uvek i kad nisam bila poznata. Kad sam bila ona devojka sa dugom smeđom kosom u Vijetnamki. Naprosto je to tako nešto meni Bog dao i to je to. A su ti govorili ova mala će biti, jao, pevaće, jao? Da, naravno, naravno. S tim što ja zaista, sad kad razmislim o tome, svi moji putevi su nekako vodili ka estradanju. Zato što sam se ja bavila glumom. Htela sam da upišem Fakultet dramskih umetnosti i to i ušla sam u uži izbor. Što bi rekao Đole Stojković, kaže, ne razumeš, ti si položila ispit za Fakultet dramskih umetnosti, samo su izabrali nekog drugog, ali sam ja položila ispit za Fakultet dramskih umetnosti jer sam ušla u uži izbor. Meni je uvek bilo to nešto, nisam imala, recimo, kad sam išla na takmičenje u recitovanju, ja sam bila republički prvak u recitovanju. U 8. razredu osnovne škole. I moja profesorka Mira Pejić, profesorka srpskog jezika, kada smo vežbale i kada sam ja izašla na scenu da recitujem, ona je, pobedila sam i ona je rekla, neverovatna stvar je kod tebe da si ti uvek bolja na takmičenju nego na probi. Jer mene ta publika nikad nije paralisala. Ja nikad nisam imala strah od mnogo ljudi. Inače, jedan od najjačih strahova, pošto ja znaš da radim svoju emisiju, analizirali smo to, jedan od najvećih strahova i najučestalijih je strah od javnog pojavljivanja, odnosno od javnog poniženja. Ja to nikad nisam imala. Nikada u svom životu. Naprotiv, to me uvek motivisalo. Uvek sam na koncertu bolja kada uđe publika nego na tonskoj probi. Znači, mene ne parališe publika. Nego ti funkcioniše po tom principu razmjena energije. Te i prija da te gledaju. Ti voliš da se pokazuješ, je li tako? Da. Iako sam zapravo vrlo konzervativna i tradicionalna, verujem ili ne? Da, to je vrlo interesantno kod tebe. Da kada neko s tobom priča, tvoji stavovi su vrlo jasni, tačni, precizni. Nema tu kod tebe mnogo nekog lebdenja, lelemudanja. Nisi ti toliko otvorena, reklo bi se.
Iako ljudi imaju utisak. Iako imamo utisak da su tvoji pogledi jako široki. Ne jesu, kažem da su, ne kažem jer, da su... jer umem da tolerišem. Da, umeš da tolerišeš. Ali sam ja u svojoj... Da, ti voliš da ti budeš u nekim okvirima, u nekim ramovima i da tako imam utisak ne i vas pitala. Ne samo to, nego mislim da granice postoje s razlogom. Mm -hmm. Znaš, granice i lepog ponašanja i etičkog i moralnog postoje s razlogom. Mm -hmm. Nije to neko smislio da bi držao čoveka pod presijom, nego zato što je čovek kvarljiva roba. Čovek je jako kvarljiv i kad mu daš previše slobode, on više ne zna kad je dosta. Znaš, isto kao i mački kad daš ona bijela dok ne pukne. Isto tako i čovek. Znaš, stvarno mora da postoje granice. Kako si, kako si se učila, navikavala, kako si trpela i trpiš možda da ne probijaš te granice? Ako imamo u vidu posao kojim se baviš, to je mnogo izazova bilo, posebno kad si bila devojka. Da, ali vidi, drugačije je bila scena kad sam ja bila devojka. Drugačije je bila muzika. Mm -hmm. Drugačije se dolazilo do televizije. Razumeš? Ali nepristojnih ponuda je uvek bilo. Zgodnih riba je uvek bilo, a samim tim i nepristojnih ponuda. Brate, možda sam propustila ono milione. Možda ali nisam, da. Ali bilo nepristojnih ponuda. Naravno. Ali nikad nisam sebi dozvolila da ne mogu sutra da se... Jer ja sam beskrajno, kako bih ti rekla, emotivna i beskrajno sam taktilna osoba. Mm-hmm. Ne mogu reći da u životu nisam pogrešila u izboru muškarca, u izboru prijatelja, u izboru saradnika. Svi smo grešili. Nema čoveka na ovom svetu koji nije pogrešio. Naravno. Ali nisam pogrešila na način da se sada stidim svog izbora i da moje dete, ono mora da sagne glavu i da moram da je krijem od svih, da slučajno do nje ne dođe šta sam sve radila i šta sve imam iza sebe na tim mm-hmm. repovima koje vučem za sobom. Mm-hmm. Ne razumeš? Vrlo sam vodila o tome računa jer sam iz takve porodice. Mm-hmm. Što ne znači, opet da ti kažem, nisam ja nikakva svetica. Ja mislim da je to svima jasno koji sada ovo gledaju. Meni je stvarno da, jasno. Ali nisam pravila kompromise koji bih se stidela. Ja nisam morala da se ono krešem sa urednicima novina, sa urednicima radija. Nisam morala da pravim takvu vrstu ustupaka bilo kome da bih bila popularna i da bih došla na televiziju, da bih bila na naslovnoj strani novina. Naprosto to nisam morala da radim i nisam htela da radim. Jer to za mene je big no. Ja mogu da imam intiman odnos samo sa nekim koga ja izaberem i ko mi se sviđa iz bilo kojih razloga. Mm-hmm. Što ne znači da mora bude Brad Pitt, ali mora da mi se sviđa. Dobro. I za mene naknada materijalna ne znači ništa, jer ja sam sve materijalno sebi u životu zaradila i zarađivala. Mm-hmm. I kao klinka sam radila pre nego što sam postala popularna. Skoro čitam nešto, kaže, i stavljena si na taj spisak zlatnih koka. Bio je neki tekst u novinama. Oni su se oženili zlatnim kokama među ostalim ženama koje su na toj listi. I Goca Tržan je, jel ti prije... A ja sam izmislila novo zanimanje. Sad, ne, nego si sad rekla sve što sam obezbedila, sve što imam sam sama zaradila i to sve. Nisi to tražila od muškarca. Pa sam pa se zato setio toga. Pa mislim da nema potrebe. Ja iz tog razloga, kažem ti, sam vrlo ponosna na sebe i ne vidim razlog da se stidim. Bilo čega. Hoću ti kažem, ovaj posao ti stalno nudi razne iskušenje. E pa to me zanima. I da sam ovaj posao danas, u današnje vreme, nije stvar samo u poslu, nego je stvar u tome da je sve iskušenje. Uh-huh. One sekunde kad uđeš na socijalne mreže, mi nismo imali tu vrstu iskušenja od trenutka kad se probudimo. Ti sada od trenutka kad uzmeš telefon u ruke, ti si pred iskušenjem. Mm-hmm. Najbanalnije je da sediš i da scrolluješ satima i da provedeš sate ni u čemu. Ni u čemu, da. A kad smo mi bili klinci, iskušenje je bilo kad odeš u klub, da li će neko se napije, da li će neko se nadrogira, da li će neko da pokupi frajera, da li će neko prevari devojku. Bila su iskušenja mnogo konkretnija. Danas su iskušenja, čovječe, u svemu. Gde god se okreneš, sve ti je ponuđeno. Zato su valjda ljudi toliko i postali bahati i besni od svega što imaju. Mm-hmm. Ne možeš mi reći, da, slažem se da ljudi jako teško žive, ali objektivno nikad nismo imali više materijalnih stvari nego što imamo sada. Mm-hmm. I mislim da to nije dobro. Mislim da su nas materijalne stvari uzele pod svoje
i da robujemo nečemu što se zove kupovina po svaku cenu, imanje nečeg novog, imanje popularnosti, kao da je popularnost samo i sebi svrha. Hello. Lepo je, sećaš se Andy Warhola koji je nekada davno rekao, svi će imati 5 minuta slave. 15 minuta slave, da. I zaista je tako. Tako je. Svakojaka budala može da dođe na televiziju danas i ne na televiziju, nego da se pojavi... Da, ali svakojaka budala može i da promeni kanal ako mu se ta budala ne sviđa. Znaš, nije opravdanje... To često slušam, znaš, pa ponuđeno nam je to i to. Pa nemoj da gledaš. Ja sam saglas. Jer ako to gledaš, people meter to meri. Da, da, ja sam saglas. I onda ovaj koji to pušta ima opravdanje i kaže, ja, nama je to gledano, nama se to prodaje. Nama je to gledano, ljudi to hoće. Da, da, da. Nemoj da gledaš, brad. Da. Ovi što se žale ne bi trebalo da gledaju to što ih ne zanima. Rekla si malo pre da ti tvoji repovi koje vučeš, da su takvi da se tvoje dete danas ne stidi tebe kao majke. Da li ona, evo, odrasla je sada? Pa dobro, još nije, hvala. Pa dobro, ali šta, tinejdžerka? 6,5 godina, da. Pa izvini, to su sad te godine gde treba da se ti setiš kakva si ti bila u tim godinama. Sećam se, ona je zlato kakva sam ja. Eto, vidiš. Da li ona nekako ide za tim repovima? Je li počela da te pita što si ovo uradila tada? Šta je ovo bilo? Zašto si ovde gola? Imamo onaj spot čuveni. Je li te pita tako nešto? Ne, ne. Zato što ona razume, prvo razume, mislim, razume prvo moj posao i da sve ide u svoje vreme. Bilo bi sada skaredno da se ja tako pojavljam i slikam, jer je njeno vreme. Ne da se slika gola. Razumem, razumem. Me razumeš? Da. Zaista mora bude sve u svoje vreme. Nema ništa tužnije nego starija žena koja po svaku cenu želi da izgleda i da se ponaša kao šiparica. Ja sam devojčica duboko u sebi i radoznala sam i vrcava sam i dalje i volim i da džuskam i da se zabavljam. Meni je jako lepo u svemu što radim. Ali sam i odrasla žena i imam dete koje mora da me pobedi. Razumeš, to su te psihološke stvari gde ti moraš mladu lavicu da pustiš da... Mora da te pobedi, u smislu ti očekuješ da te pobedi ili... Mora da me pobedi kao žena nova u kući, razumeš? Kao mlada lavica koja nameće svoje stavove, svoje... To moraš da pustiš svoju ćerku. To je taj period kada te... Ili je puštaš? Naravno. Naravno, ona je slobodna da ima svoje mišljenje, ima vrlo jasne granice. Skoro mi je, smejale smo se jer je komentarisala neku situaciju, ona mi je rekla, ja sam im rekla, molim da sam ja to napravila, molila bi policiju dođe po mene, me vodi u zatvor, bolje one da mi dohvate nego mama. Tako da ona vrlo jasno zna šta je disciplina, šta je poštovanje. Mislim da je to važno da naučim. Jel daje mama da ima dečka? Jel izlazi? Jel ima dečka? Pa, znaš šta, ne bih to da komentarišem jer ima 16,5 godina, ali dajem da izlazi. Zato što mislim da braniti deci nešto, pa da ti se iskradaju, da te lažu kako idu kod drugarice, da spavaju, nema potrebe. Nas dve se dogovorimo. Ona kaže, mama, ti si jedina mama koja kaže svoje ćerci, hoćeš bre da izađeš ti dete negde više. Moje drugarice sve moraju da pitaju mamu i onda čekaju do dva dana pred izlazak da li ćemo da izađemo ili nećemo. Ja joj kažem, vidi, važno je da znam gde si, važno je da znaš šta radiš, da imaš u svakom trenutku kontrolu, šta to znači, da vodiš računa šta piješ, gde piješ, gde ti je piće, ti neko nešto ne stavi u piće. Moraš da vodiš računa o sebi. Ti si od tih, je li tako, ono kao da se ne stavi u piće nešto? Brate, znaš ti šta se dešava? Ja verujem da to... Ja nikada nisam verovao za to piće. Ja poznajem ženu čija ćerka u Hrvatskoj na jednom ostrvu nestala. Tako što se stavi. I našli su je u jarku. Bila je u komi ne znam koliko dana jer je dobila onaj rohipnol, odnosno rufi u piće. Tako da se to radi. Mislim, deca nestaju mlade osobe. O tome se ne priča i ne govori, naravno, jer nije potrebno da se opterećujemo tim stvarima, ali to se dešava i mislim da je mnogo važno da naučimo svoju decu da drže oči otvorene, da se ludo zabavljaju, ali da svoje piće drže uz sebe. I ne znam, jesi vidio taj klip, ima bre klip na netu gde riba ovako džuska i frajeroj priđe od pozadi, samo joj je spustio u čašu
neku tableticu. Šta se s njom posle desilo, to Bog sam i zna. Nisam to vidio. Da. Napravit ćemo malu pauzu. Da bismo videli šta tvoje kolege i javne ličnosti misle o tebi. A pitali smo ih gde si ti zapravo najbolja, kao pevačica, kao influencerka ili kao voditelj? Hajde. U kojoj profesiji je Goca Tržan najbolja? Kao voditeljka, kao influencerka ili kao pevačica? U sve tri. Perfektno radi, zato što Goca Tržan je moja velika prijateljica. Malo pre, predno 2-3 sata smo se čuli, rekla je, imam gostovanje ili imam put za Bosnu. Ako stignem na vreme u Beograd i odradim sve što treba, stižem u Novi Sad na tvoju reviju. To je Goca Tržan. Prijatelj, voditelj, pevač, žena, majka, drugarica i šta je bila još, i influencerka, dobro, to je svakako. Tako da Goca Tržan je 10. Pa ja mislim kao pevačica. Nešto nisam iz tog, sad si me zateko, nisam iz tog nešto filma, ali ja je znam kao pevačicu. Uvek ću reći pevačica. Nažalost, Gocinu emisiju ne mogu da gledam jer nemam tu televiziju. A nisam ni znao da je influencerka, ali je Goca prosto jedna od mojih omiljenih popevačica i ona to zna. I verovo ili ne, pre 4 noći ili 3 noći smo se jako dobro proveli uz Gocu. Bilo je potpuno neplanirano i na nekom rođendanu je zapevala i zapevala je moju omiljenu. Zagrli, sad me jako zagrli, kaži mi. Joj, da ti kažem, ja mnogo volim Gocu da slušam i neke njene pesme su na moje najličnijoj playlisti. Mnogo volim da gostujem kod Goce zato što je jedna od novinarki i hoću da je nazovem novinarkom, autorkom, koja je najviše pripremljena za temu o kojoj se vodi rasprava ili priča. Mnogo volim da je pratim na Instagramu, od nje skinem neke forice kad je reč o šminkanju. Mnogo je poštujem kada je reč o njenom roditeljstvu i daje zaista savršene savete, temeljene ne samo na iskustvu, jer vidi se da je Goca mnogo čitala i da je odgovorno shvatila svoje roditeljstvo. I prosto Goca Tržan je jedna prešarmantna osoba. Goca može da me zove kad god poželi sa njom i u vatru i u vodu i na čašu vina i na koncert i na društvene mreže i na televiziju, možemo da pričamo 20 sati. Kao moja drugarica, ta ulozi je najbolja. Ja i Goca se dugo godina družimo i ona je jedna od mojih najboljih drugarica, tako da ću biti malo možda subjektivna. Goca je toliko fenomenalna, prvo kao drug, onda kao supruga i majka, kao neko na koga možeš uvek da se osloniš. Ali ajde da se vratimo na ono što si me pitao, a to je u kojoj ulozi. Ona je toliko beskrajno inteligentna i šarmantna osoba, ima toliko izraženu harizmu da je fenomenalna u svemu čega se dohvati. Kao voditeljka bila sam gost u njenoj emisiji i u njenom realitiju dok ga je bilo na televiziji K1 i uvek smo se fenomenalno provele. Ona je toliko neposredna u komunikaciji sa ljudima da prosto sa njom je zadovoljstvo razgovarati bilo na televiziji ispred kamerama u njenoj emisiji, bilo privatno kao kada se družimo i odemo na neki od naših ženskih ručkova i Goco skoro nismo, moramo da popravimo. Ko pevačica, mislim, šta tu da komentarišem, ja se drogiram njenim pesmama, obožavam da je slušam, ima božanstven vokal, ona može da otpeva šta god poželi. A kao influencerka, pa dobro, Goca ima uticaj na ljude. Mislim, žene je obožavaju, a obožavaju upravo zbog toga što je jako neposredna, jako iskrena, bez dlake na jeziku, ona nema problem da kaže bilo šta. I njene sve izjave postaju jako viralne i vrte se po kakvim TikTokovima, Reelsovima i tako dalje, zato što Goca je neko ko jasno i glasno izražava svoj stav, a ja takve ljude obožavam. Tako da za Gocu sve pohvala, ne znam, volim te drugarice. Pa lako mi je kad si sve moje prijatelje ovih startao da ih pitaš za mišljenje. Ako nam se desilo. Da.
Da. Stvari, ja ne priznajem da postoje neprijatelji. Često ljudi, znaš, ima ona izreka nek crknu dušmani. Zašto bi bilo ko crko i zašto bi ja mislila da imam dušmana uopšte u životu? Znači ti veruješ da smo svi dobri dok se ne dokaže suprotno? Ne, ne, samo ne želim da se opterećujem bilo kakvom lošom energijom i da razmišljam o tome ko mi je dušmanin. Pa zamisli, kad ti razmišljaš o tome da radiš nešto da bi crko neko, kogod, makar bio i neko ko te ne voli. Koliko je to trošenja zapravo, ali to hoću da kažem. Koliko je to pogrešana startna pozicija za bilo šta u životu. Za mene je pokretačka energija pre svega ljubav, pre svega poštovanje, pre svega zahvalnost, pre svega muzika, sve što me okružuje. Ja obožavam samo pozitivne stvari. I sve negativne stvari koje su mi se u životu desile sam prevazišla zahvaljujući tome što nisam zamerala, nisam mrzela, nisam se svetila. Jel me razumeš? Mislim da je to gubljenje ozbiljno i vremena. Prelazila si tako preko toga? Ne, ja se samo povučem. Ja sam dupli rak u horoskopu. Nemam ja ni vremena, ni želju, ni dovoljno srca i duše da me ranjava tako. Jer to uvek kad radiš takve stvari, to sebe samog ranjavaš. Ne ranjavaš nikoga oko sebe. Sebe samog povređuješ. Ja sam to previše dobro... Ja hoću li se zaustaviti na ovoj... Nije super, je još malo pa ko lepa Brena luda za tobom. Da, ima da počneš da mi se vrtiš. I to je super. Jesi okej? Da, da, super sam, nego sve pokušam. Znam da za kameru bez veze kad ovako nešto radi. Nije, pa to će da bude super, to će svi da prenesu. Vrtela se, sevnulo, ispala mreža. Tako je. To mi je sve potrebno sada, znaš. Pa dobro. Da li si spremna za jednu malu muzičku pauzu? Meni je tu Zole koji je spremio jednu pesmu. Spremili smo nekoliko, ali ajde ovu prvu da ti ne kažem koja je, nego da čuješ pa da vidimo da li će da ti se dopadne. Zole, može? Ona što smo se dogovorili koja peva o Gordani. Tako je. Dobar dan, Goco. Dobar dan, Mili. Ajde. Goco, ovo je pesma koju je Mili insistirao. Ali Gordana ljubljena, nije? Proleće cvetno došlo na prag. Ja tebi više nisam drag. Razloga nemaš da mrziš me. Bežiš od mene. A voliš me. Proleće cvetno došlo na prag. Ja tebi više nisam drag. Razloga nemaš da mrziš me. Bežiš od mene. A voliš me. Zbog tebe ja sam umoran. Noćima luta ne spavam, da tebe volim svako zna. Ja nisam čovek od kamena. Pa što si lepo otpeo, taman nisi preterao sa tim ovim trilerima i to, svaka čast. Evo, žiri. Jedan... Zato što ja volim kada je neko autentičan. Nije čovjek pokušavao da imitira Šabana Šaulića, jer je to uvek loša imitacija. Mislim, retko ko može da imitira onako, osim kada je komedija, pa kao imitiraš nekoga. Ali imitacija u smislu interpretacije je uvek lošija od originala. I zato uvek volim ovako kada pevač ima svoj način kako donese pesmu. A ti se dopalo ovo? Da, odlično. A reci mi, jel voliš narodnjake? Jel voliš ovu pesmu ili... Pa ja nisam veliki fan narodne muzike. Stvarno? Da, nikad nisam bila. Jer sam odrastala na potpuno drugačije vrste muzike. I dan danas kada slušam muziku, slušam isključivo i samo... Mislim, rock'n'roll, hard rock, heavy metal, industrial metal, spremam se evo sad za maj da idem u... U stvari, moram sada da donesem odluku da li ću ići u Minhir na koncert Metallike ili ću ostati u Beogradu da slušam Rammstein, pošto u Beograd dolazi Rammstein u arenu 24. maja, a 24. maja Metallica ima u Minhiru koncert. I sad sam... Ne znam gdje bi. Šta mi je draž? A šta misliš da će da prevagne? Pa može da mi dupe vidi puta. To je mnogo bolje, da odeš negde. Pa da. Jer sam Rammstein već gledala u Beogradu. Metaliku sam gledala 2003. kad su prvi put došli u Beograd na Partizanov stadion. I ove godine tri najjače turneje, evropske i američke, su bile Metallica, Taylor Swift i naravno Weekend.
Tako da, eto, ponosna sam na to da sam Metallica fan. Ali vidi sada, kažeš, nisam neki fan narodne muzike. Volim i jako poštujem, da se razumem. Da me ljudi pogrešno ne shvataju. To nije nešto što bi ja pustila u autu da uživaš. Ma nije nešto što bi pustila u autu da uživaš, ali je nešto što ti izvodiš na svojim nastupima i jako ti je dobro. I sad je... One koje ja volim... Čekaj, pa to hoću da te pitam. Ja sam tebe slušao i ja sam to tebi opet ću da ponovim. Ja kad sam došao na tvoj nastup, ja sam mislio da neke pesme neću čuti. I zaista sam se iznenadio i pozitivno sam se iznenadio kada sam čuo šta ti sve pevaš na svom nastupu. Ali opet i dalje sam šokiran. Evo, po drugi put te pitam da mi ti to još bolje objasniš. Ako recimo nisi fan narodne muzike, kako ta Indira Radić dobro se kači na tebe, na tvoj vokal i ti si mene ubedila da ti to voliš, brate mili. Ali volim tu pesmu. Ne volim svaku. Ne bih pevala svaku. Ali ovu baš volim i baš mislim da je ova pesma više liči na neki pop rock nego što liči na narodnu muziku. Bio si mi sve glavni lik i serije. To stalno pevaš, ali tako? Da, da. Tu pesmu volim, stvarno intimno. Volim mnogo pesama, recimo, od Miroslava Ilića. Miroslav Ilić je bio rock pevač, čoveč. To je rock band, da, ozbiljno, pre nego što je počeo da svira. Mislim, ja ga poznajem, pa ti to govorim. Da, vi ste... I on ima... Kako ti kažem, ima mnogo pesama. Ja volim, recimo, kada imam kafanu, prvo što naručim je Beogradski mali pijac. Ali nisam fan svake pesme svakog pevača. Jel ti drago? Recimo, Anu Beku tu jako volim. Meni se njena muzika i to kako ona to donosi. Ali ne volim svaku pesmu. Volim, recimo, kako ide ona... Pa Imam jedan život, verovatno voliš. Imam... Ta mi je ono... Mislim, to je Žana pisala, recimo, taj tekst koja je pisala meni stoperku. Volim onu... Kako to ide? Jao, bre, sad mi je stao mozak. Sjetit ću se. Ali, recimo, ona žena, evo, traje već koliko godina i radi svoje koncerte i nastupa. To je karijera za poštovanje. Yes. Sneža Đurišić, isto ne sviđa mi se svaka, ali ima, recimo, makar jedna koju obožava. Koju voliš, razumem. Idemo na rubriku Estradagram. Dotakli smo se Šabana Šaulića. Tu gde je on, tu je obično i Ilda, mislim, kao njegova naslednica i kao njegova čerka. Analizirali smo društvene mreže Ilde Šaulić. Dobro. Ti se razumeš u društvene mreže. Ajde da vidimo da li smo mi pogodili to. Ajde. Ilda Šaulić važi za jednu od najsmernijih i medijski najdosadnijih dama domaćeg show biznisa. Potražili smo je na društvenim mrežama i našli na Instagramu na kome se veoma pristojno kotira, pa u današnjem estradanju komentarišemo baš nju. Princeza domaćeg folka, kako ju je nekad nazvao autor ove emisije, na Instagramu zaista ostavlja takav utisak. Pridružila mu se 2012. godine i ima 153.000 pratilaca. Ne objavljuje stihijski i bez mere, pa je za 11 godina instagramisanja javnosti pokazala svega 740 fotografija. Kod Ilde je sve uvek bilo sa merom, pa se tako ponaša i kada su društvene mreže u pitanju. Moda je kod nje osnovni okidač i najviše je ovakvih postova. Zašto da nekada ova žena važi za jednu od najbolje stilizovanih pevačica javne scene? Kako joj je profil javan? I nije samo privatne prirode. Ilda ovde kači i najave svojih nastupa, sekvence sa istih kao i delove svojih pesama i spotova. Ono što posebno oduševi svakog ko malo bolje analizira njen profil jeste Ildina konstantnost. Već 11 godina koliko ažurira Instagram, na fotografijama su isti ljudi. Mali, ali veran krug njenih prijatelja koje često zna da pominje u svojim televizijskim gostovanjima i intervjuima. Ilda Šaulić nije puka pozerka, pa je mnoštvo fotografija predstavlja u sasvim opuštenom i gotovo kućnom izdanju. I bez šminke je prelepa, a to je danas posebno u njenom poslu prava retkost. Ovo je definitivno jedan od najprirodnijih i najopuštenijih Instagram profila neke javne ličnosti u Srbiji. Lepo je gledati Instagram Ilde Šaulić, jer su imidž i identitet ovde u savršenom saglasju. Bravo, Ilda! Eto, mislim da nismo preterali, a? Ne, Ilde... Mislim, ja Ildu izuzetno volim i pošto. Ona je baš onako jedan cool lik. Uvek smo, gde god smo se sreli, imali super komunikaciju. Tako da...
Da, ona je, meni se sviđa na njenom Instagramu koliko vidim da je to sve isti neki art direkcija je vrlo slična, znaš. Mm-hmm. Tako da je to... Vuče tu jednu estetiku. Da, i to je u redu. Ona ima, da, ona želi tako da se predstavlja i to je potpuno legitimno i meni se sviđa. Jel može danas jedna zvezda, jedna pevačica, jedna žena koja se bavi show biznisom da funkcioniše u ovom svetu bez društvenih mreža? Sigurno da može. Može, stvarno? Kako ne. Aha, kako? Pa tako što je baš briga. I ti imaš društvene mreže. Da, ja imam društvene mreže, ali toliko retko objavljam sada. Ja sve što radim uglavnom je na storiju i repostujem nečije storije i tako dalje. Jer mi je postalo toliko, ne znam kako da ti kažem, zasitila sam se toga. Zasitila sam se toga da kada negde dođem, više vremena poklonim tome da se uslikam nego da uživam u trenutku. I da snimiš i da objaviš, ali tako? Ne mogu, brate. Mm-hmm. Hoću da se vidim s tobom, da te poljubim, da se pozdravim. Hoću da vidim Danijelu, da te pitam kako si. Ne moram s njom se slikam. Jel to, to znači da si na Instagramu malo i kampanje ono stavila po strani? Pa ne, nisam. Zato što sam radila u posljednje vreme pojedine kampanje, ali se sve bazira uglavnom na storijima. Mm-hmm. Mm-hmm. Dobro. I neću da radim sve i svašta. Ne moram da radim. Neću. Mislim da moj Instagram nije pijaca i ovi ne treba da bude pijaca. Ne moram ja svašta da reklamiram. A drugo, kada nešto reklamiram, ja sam svesna toga, evo rekli su ti ljudi koji su me komentarisali, meni ljudi veruju, mm-hmm. mene žene poštuju i prate i slušaju ono što im govorim. Ja ne želim da im ponudim nešto što sama nisam probala, u čije delotvornost i u čiju, kako bih rekla, kvalitet nisam 100% sigurna i mislim da bi bilo od mene izuzetno nekorektno da nešto reklamiram samo zato što mi je plaćeno. Samo zato što neću to da radim. Razumem. Sramotam. Idemo na 3x3. Ja ovde sarađujem sa jako kreativnim novinarima. Jedan od njih je Goran Todorović koji je eto u rubrici 3x3 ovaj put ugostio Rušku Jakić. Pa da vidimo šta nam je legendarna Ruška rekla. Ruška, koja su to tri pitanja koje muškarac nikada ne sme da postavi ženi? Pa prvo pitanje je koliko imaš godina. Drugo pitanje je da li možeš da praviš sarmu koja je moja mama. A treće pitanje je koliko si potrošila na ovo divno delo koje si obukla. Dobro. A recite mi koje su to tri stvari o sebi koje svaka žena sme da krije? Sme da krije? Pa da ti kažem pravo, ja ne krijem ništa. Ja mislim da je, kad nešto kriješ, znači da si grešan. A krivicu ne priznajem uopšte. Ništa ne krijem. Koje su to tri stvari koje zamerate savremenim ženama? Zameram savremenim ženama što ne vole sebe, što stalno se opsedaju time da su... imaju izvesne godine i da njihovo vreme je prošlo. Ja im poručujem da njihovo vreme tek dolazi. Ja za sebe kažem da sam napunila 40 godina i da sam puna energije. A treće, ono što sam im zamerila i pre 20 godina, da skinu papuče svoga muža, jer on otišao pre 10 godina da kupi cigarete i nikad se više nije vratio. Čini mi se da svi volimo Rušku Jakić. Aj sad volimo, kao cenimo to njen izgled, njen stav. Ja cenim lucidnost. Izuzetno cenim to što je od uvek lucidna i od uvek je svoja. Kao neko ko se razume u make-up, kako ti se dopada Ruškin make-up? Ona kaže, jake žene se jako šminkaju. Pa evo, ja sam sad jako našminkana, ali... Pa ja bi je malo drugačije šminkala. Jako, ali drugačije. Jako, ali drugačije. Da. Šta ti zameraš? Kaže Jelena Rozga, kao moderna žena, znam šta muškarcu treba, zna šta je njen hit. Verovatno, da. Moderna žena se zove. Pitali smo Rušku šta zamera savremenoj ženi. Šta ti kao jedna autorka, novinarka, kao neko ko se bavi tim temama kroz svoju emisiju, zameraš savremenoj ženi ili onoj ženi koja želi da bude savremena? Znaš šta, ja ženama ne zameram ništa zato što je žene vrlo lako zavesti, vrlo lako ih je izmanipulisati da su gore nego što jesu.
Je li tu ubrojiš i sebe? Apsolutno da. U ovim godinama tek sam postala svesna toga da... A nam koje su to godine? Od kako si sela pričaš mi o ovim godinama godinama? Evo, 30 godina karijere imam. Pa dobro. Znači, ja sam prošla neke godine u životu kada sam nešto naučila. Meni su godine dali iskustvo i lekcije, mnoge. I sada, prvo, nemam vremena za bullshit. I zato smatram da su žene... Žene su fantastična bića. Žene su bića koja donose nov život na svet. Žene su bića koje imaju mnogo veći prag bola nego muškarci. Dobro, to znam. Žene su bića koja mogu mnogo više da podnesu nego muškarci. Ali su takođe žene bića koja ima muškarci su potrebni. Ono što ja savremenim ženama zameram je to što žive sa idejom da mogu i treba same. Ne treba same. Samoća nije produktivna. Za decu, za porodicu su potrebni i otac i majka. Postoje neke, mislim, pošto sam autorka i novinarka, istraživali smo to. Sad ja ne znam tačne procente, jer sam uvek sa brojkama i sa pamćenjem brojki bila problematična, ali jedan ogroman broj i procenat dece koje su rasli samo sa samohranim majkama imaju problema kasnije u ponašanju i u prilagođavanju socijalizaciji. Zato što ja to vidim po sebi, a kad sam ostala samohrana majka, imala sam potrebu da toliko prezaštitim svoje dete i da se potpuno njoj okrenem i da nisam se na vreme trgla, da mi Radomir nije pomogao u tome, ja bi možda napravila jednu ono privilegovanu malu kretenku, razumeš, koja ne bi znala gde je levo. Ne bi znala da sama i sebi opegla, ne bi znala da sama i sebi napravi obrok, ne bi znala granice gde su, ne bi poštovala... Me razumeš? I to iz najbolje namere. Iz najbolje namere bi je osakatila. Tako je, tako je. Zato mislim da treba da razmišljate o tome. Te fore žena, majka, kraljica, sve je to super. Ali žena, majka, kraljica treba da ima i kralja pored sebe. Zato što ti kralj nečemu služi. Služi ti emotivno, služi ti kao sigurnost, služi ti kao podrška, služi ti kao snaga. Jesu ovo ti tradicionalni okviri zapravo sada u kojima si ti i sada jedna tradicionalka govori iz tebe zapravo? Ne, sada govori žena sa iskustvom i žena koja vidi druge žene oko sebe. U tim godinama, što bi ti rekao? Ne u tim godinama, generalno. Ti kad pogledaš jedan ogroman broj žena koje stalno priča o tome kako ja mogu, ja hoću sama, i o tome priča često i na televiziji, a ja jako dobro znam šta stoji iza. I čim se bave, i kakve frajere jure, i šta bi volele da imaju. Me razumeš? Razumem. Feminizam je postao... Feminizam se, nažalost... Trend i reklama. Ma ne, postao je sve više mržnje prema muškarcima, a ne ljubav prema ženama. I to je ono što meni smeta. Mi treba da se volimo kao pleme. Lepo si ovo objasnila. Idemo na još jednu malu pauzu i slušamo jednu pesmu koja je obeležila jedno vreme i koja u vreme kada se pojavila, meni se čini da je govorila o muško-ženskim odnosima i o jednom tradicionalnom... Kafu mi, draga, ispec. Ne, ne, to je bilo tada kad je počinjao Cune, ali ovo je pesma iz perioda TAP 011 i te čuvene da li bi prala naše gaće mače. Mislim da je to... I jedna društveno odgovorna. Apsolutno. Imali smo mi puno društveno odgovornih. Da. Zbog tebe ja u prazan bazen bi skočila. Zbog tebe ja i bubal bi gledala. Zbog tebe ja i kišu bi prizvala. Zbog tebe ja sama bi ostala, zbog tebe ja i 4 kile bi svršala, zbog tebe ja i tapire bi slušala, zbog tebe ja i bundu bih prodala, zbog tebe ja i tajne bih hodala. U vatru i vodu je skočila bi, nebo i zemlju je spojila bi, i Bog bi se plašio kada bi znao koliko te volim, koliko te volim. U vatru i vodu je skočila bi, nebo i zemlju je spojila bi, i Bog bi se plašio kada bi znao koliko te volim, koliko te volim.
lepi! Hvala puno. Vidiš kako ovo zvuči kada se svira ovako kao jedna baladica i kao I jedan... I to ti je dokaz da pesma koja je dobra, možeš da je pevaš kako uz pevaš? Gitaru, uz klavir. Mm-hmm. Pesma, ako onoj stvari ne valja, mora da se pumpa. Buđi da se pumpa. Pereš li gaće? Ti zovu bit. Pereš li gaće svom muškarcu? Perem i slažem. I peglaš? Ne peglam gaće. Ju? Ne. Što? Pa zato što ih perem na 90 stepeni, tako da nema potrebe. A kažu da to treba posle, da se ipak... Ma bre, mani me, nemam vremena, ali imam svoj, recimo nakupi se to nešto i onda ja sednem, donesem, ako pustim neku seriju nešto, i onda stoji ovako ogromna, kako bi rekla, gomila osušenog veša, tog gaćica, grudnjaka i čarapa, i onda ja to imam svoje paketiće kako ja to pakujem. Ti nemaš kućnu pomoćnicu? Ne. Stvarno? Mislim, imam ženu koja mi dolazi sada, tri puta nedeljno, ali ranije je dolazila jednom u 10 dana. Aha. Ali ima stvari koje moja kućna pomoćnica ne radi. Ima stvari koje isključivo ti radiš? Apsolutno da. Ti si jako dobra kuvarica, to znamo. Domaćica vrhunska. Domaćica si vrhunska, da, to znamo, gledali smo. Skoro sam bila kod Tanje Anđelković, vlasnice Radija S. Ona ima svoju kulinarsku emisiju na Blic TV-u i pitala me je da li si ljubomorna i na kakve žene si ljubomorna. Ja sam rekla, vidi. Jedino što mogu da budem ljubomorna je na ženu koja kuva bolje od mene. Jer... Danas lepotica ima koliko hoćeš, ali žena koja kuvaju nema baš toliko. Trebalo bi da budiš i ljubomorna na žene koje su kadre da nasmeju tvog partnera, kažu da, neka istraživanja, te dve stvari kao i onda je to kao. Da. Ne samo da nasmeju, nego da ga zainteresuju. Pa to je to. I da imaju manje i lepše stopala od mene, a to Zavođen. Je teško. Jao, ta stopala, ti si, to neki fetiš kod vas, nije? Pa moj muž da ima taj fetiš. Stvarno? Pa da, ali zato što nije animalac, znaš. Mm-hmm. Ja stvarno mislim da muškarci koji imaju food fetiš nisu animalni muškarci. Da analiziraju žene na nekom mnogo finijem nivou. Muškarci koji imaju food fetiš analiziraju žene na nekom višem nivou. Da, zato što mislim da umeti da vidiš stopalo, da ti se svidi nečije stopalo, većina muškaraca prvo da li ima sise, ima li dupe i to je to. Mm-hmm. Ali muškarac koji ženama gleda u stopala kakve zglobove... Znaš kako je recimo Ray Charles procenjivao da li je žena zgodna ili... Znam, to je pričao i Saša Matić da gledaju po zglobu ručno. Da, uhvatite pa ti opipa zglob. Da, opipa zglob i onda zna. Eta. Da, to je jako interesantno. Idemo na folk tranziciju. Jedan muškarac nam je bio inspiracija, to je mom novinaru Goranu Todoroviću. Dobro. On je pogledao kako se razvijao estetski taj tvoj kolega. Dobro. Da pogledamo kratko prilog pa se vraćamo na komentariš. On i dan danas radi, mislim. Naravno, radi. Dobro, ajde. Alo. Ljubavi, jel idemo u grad večeras? Pa ne mogu. Znaš da mi ne da. Ko ti ne da, ljubavi? Pa tata. Pa zopustio sam bradu Moja šaci ima guzu najlepšu gradu Radio sam jednu, drugu, treću tetovažu Audi A7 poklon za njenu garažu A drugari kažu kako više voli BMW Na YouTube-u ona stalno sluša moje pesme Tata joj to brani, kaže razbit će joj TV Kupit ću ti luče novi jer te volim, baby La Miami, La Miami Ukrašće te stojke pa će svašta da ti radi A, kako ti se sviđa, MC Stojan? Od nekog dečačića do jednog tetoviranog, nabildovanog... Velikog muškarca. Metroseksualca. Jesu aktuelni i dalje ti metroseksualci? To malo... Ne, pitaš, ja sam u brakovre skoro 13 godina. A dobro, vidiš okolo sebe, valjda, vidiš šta se dešava, pratiš trendove, nema šta. Znaš šta, fascinantno je kako muškarci umeju da žene... opljuju na socijalnim mrežama kao, brate, vidi, kao imate šminku, kad se našminkaš ovakva si, kad se... Ovi što imaju brade, kad se obriju matori, samo bi volio da vidim kako izgledaju. Ima fora ta sa muškarcem koji kao cvikjer i brada, ono, ošišan sve, vrh frajer. Mm-hmm. I onda se kao obrijan, mm-hmm. mislim,
kako ti kažem, znači mi imamo make-up, muškarci imaju bradu i cvik. Muškarci imaju bradu. Šta muškarci kriju bradom? Pa ne, brada je sada jako moderna. Meni recimo ne prija brada zato što imamo sve, mislim, ne mogu taj osjećaj to na licu da me nešto bocka. Evo sam da kažem, i ne bi ti lepo stajala. Da. Znaš kao, meni ne prija brada. Ja brke. Mene, moj muž kad sam nervozna i kad sam u PMS-u zove brka. Brka, aha. Da, kaže da mi ovolike brke, brci. A, to nešto karakter. Da. Ne znam što, mislim, muškarci generalno su mnogo manje opterećeni svojim izgledom nego žene. Jedino im smeta kaćelave, što odmah da vam kažem, dečaci je potpuno u redu za sve žene na ovom svetu. Ne mora presađujete kosu, ne mora da stavljate ono, da operišete kapke, ne morate ništa. Mislim da je potpuno u redu. A je li Radomir opterećen izgledom svojim? Je li voli on da se licne, picne, se maže kremama, ali stavlja botoks? Ne, ne. On je samo opterećen time da ide u teretanu, jer mu je to stres relief. On voli da izbaci stres na taj način. I često me pita, a, jesam pao? Kažem, dobro, nisi pao. Mislim, prvo, prirodno je fantastično građen. On je vitak i vižljast po prirodi. A ništa to botoks i to nije radio? Normalno, ima 35 godina, najbolje. Dobro, pa tad se počinje, to je vreme. Zašto bi to radio? Pitam sam. Ne može on da izgleda mlađi od mene. Mislim, i onako je mlađi, ne mora baš da izgleda toliko mlađi. Da, i ti to ne voliš, je li tako? Ne, meni je u redu za muškarci. Ti voliš da muškarac ima patinu tu, da je sed, da je malo bora, da je... Ti si recimo meni baš dobar frajer. Ja? Da. Pa dobro, hvala ti. Ozbiljno, ja ošto se ne zezam. Znam da se ne zezam. Meni je Boško Jakovljević vrhunski frajer i sad je bolje nego kada je bio mlađi. Da. I ja spadam u te... Ja sam bio mnogo ružan klinac, znaš, i mršav, nosat, nikakav. Stvarno je bilo katastrofa, pokazat ću ti slike jednom. Ali spadam u te, kako vreme prolazi to, znaš, godine, kako idu to... Lepo zriš. Da, zrim, pa sed, pa vamo, pa tamo. Ja kao nešto malo vežbam. I Saša Popović je takav. I Saša Popović je bio kad se pojavio ono niži, mršav, znaš, naočar je to sad kako je čovek. Sve stariji, stariji, sve nekako bolje i bolje izgleda. Boško je, da, Boško isto dobro izgleda. Boško je takav frajer da je to strašno. Ima jedan muškarac koji zaista mislim da je možda i jedan od najzgodnijih i najlepših muškaraca u javnom životu. To je onaj slovenački glumac, onaj lepi slovenac. A, znam na koga misliš, Sebastijan Kavac. Što je igrao, je li tako? Da. Pa za njim ste ludele sve. Nismo ludele. Pa dobro, da, ali on je stvarno se pojavio u dve scene i ovde se desio prolom sistema. Ali je stvarno dobar frajer. Da, Sebastijan Kavaca. On je fantastičan. Ona je s bradom sede, je li tako? Da, i dan danas mislim da je Bane Popović. Ovi crnogorski gluma. Sećaš se Stršljena, Bane? Da, sećam se. Jo, Bože, ja sam mator čovek, isto. Sećam se ja svega i svačega. Reci ti meni, da li vas sve treba neko da nasledi? Da li, ali ne sad u onom smislu da li će doći naslednica Goce Trža. Ne to, nego dolazi do smene generacija. Naravno. Znaš, ono kao... Vidi, ne dolazi do smene generacija, dolaze nove generacije. Aha. Neki ljudi koji su stariji u poslu će se ugasiti zato što nemaju više volje, nemaju više želje da pevaju. To prirodno. Pa to je prirodno, ali ima ljudi koji ne žele da se gase. Ja ne znam zašto bi neko stavio kao nešto pežorativno, mislim sad kao matora si, šta ima ti da pevaš. Da. Druže, pa žene rade do 65. godine. Evo ovih dana na Twitteru, to jest na X-u, ide kao Madonna pokidala, znaš, krenula turneja i sve to, i onda kao dole, bravo baba. Pa čemu bravo baba ako je pokidala? Zato što ljudi imaju potrebu od svoje nemoći i svog neuspeha. Da kažemo da je matora. Da te uvrede. Prvo, baba nije nikakva uvreda, naročito ako jesi baba, ako imaš unuče. Pod broj jedan. Pod broj dva, ove babe, poput mene, Madone i raznih baba, imaju mnogo više energije, mnogo više volje za život i mnogo više harizme od mnogih mladih žena, nažalost. Jer mlade žene misle da je dovoljno da su lepe i da ne moraju ništa da kažu. Ništa više da kažu i da rade. Da. Mlade žene imaju nešto što je nas prošlo, a to je tvrda guzica, tvrda koža, sve je na njima tvrdo, to je za respekt. Ali ni to nije večno. Pa nije, što bi rekla moja pokojna baka, ja sam u tvojim godinama bila, ti u mojim još nisi. Dobro. Idemo na rubriku Na sceni. Dobro. Da ti predstavim jednu mladu devojku, devojčicu, koja jako lepo peva. Ajde, čujem. E
Sa nama je večeras Irina Ognjević, koja voli da peva i koja jako lepo peva. Irina, zdravo, dobrodošla u Estradanje. Kako si? Ti daleko ovde. Mi jako dobro. Kao što vidiš, vodimo neke zanimljive razgovore i pozvali smo tebe da nam pokažeš svoj talent. Ti voliš da pevaš, je li tako? Da. Od koliko godina pevaš? Kad si počela da pevaš? Počela sam od 8. godine u horu Čaroliji. Dobro. Šta ćeš danas da nam pevaš? Dajre od Zmaka. Ajde, da te čujemo. Negdje iz daleka čuju se dajre, mesečevom rekom dolaze cigani, negdje iz daleka. Izvire u oku sjaj, da li je java il san? Dajre, dajte mi vi, navire pesma u meni. Venjeni se pale, vatre u junima, orašene lale, leže na grudima. Venjeni se pale, izvire u oku sjaj, da li je java il san? Dajre, dajte mi vi, navire pesma u meni. Ako umrem sada, kupite dajre, svirajte mi tiho, ali mene pamtite. Ako umrem sada, izvire u oku sjaj, da li je java il san? Dajre, dajte mi vi, navire pesma u meni. Ja i ti verovatno drugačije čujemo. Odnosno ti i ja. Meni se ovo dopada. Sad, šta ti misliš ovom? Užasno tremu, jako je drhti glas. To si primetila? Da. I mislim da je ovo pogrešna pesma za a cappella pevanje. Zato što ova pesma ima strašno nezgodan ritam. Ima između strofi i refrena onaj gitarski. Ali ona je jako talentovana i ja ti želim puno sreće. Moraš da se oslobodiš, nemoj se stidiš. Imam utisak da se stidi toga što sada peva. Vidi, užasno je neprijatno da ti kažem. To ovako kad te neko stavi i nemaš nikakvu muzičku pratnju i kaže aj sad pevaj. To je najteže. To je strašno. Znači, stvarno moraš da imaš toliko sigurnosti u sebe. Ona je baš mlada i tek gradi tu sigurnost u sebe, tako da samo se... Jel ti nedostaje stolica, ona što ide gore-dole? Pa ne znam kako bi to postigla još i to. Još i to, a? Da, nema šanse da bih stigla. Naravno mi nedostaje i ta energija i ljudi iz žirija i klinci, ali mislim, vremenski dobro je da nisam... Vremenski neka hvala. Da. Hvala ti puno što si bila naša gošća i onda da se dogovorimo da sledeći put pevaš sa muzičkom pratnjom i da poslušaš Gocu pa da sledeći put bude manje treme. Jel može? Može. Hvala ti puno. Hvala i vama. Mi idemo na rubriku Slica mesta. Moj novinar obilazi događaje i obilazi Beograd i Srbiju uzduž i popreko. I ajde da vidimo gde je bio u proteklom periodu i šta je nama onako privuklo pažnju da prokomentarišemo zajedno s tobom. Ajde. Očigledno da se Hari Matahari nije zasitio beogradske publike sa kojom se na ovom mestu susreo 16. i 27. decembra prošle godine. Samo dan posle dva zakazana koncerta u MTS dvorani, pevač je zakazao i treći. A mi vam sa lica mesta prenosimo deo dobre žurke koju je Hari priredio, kako i sam kaže, na najlepšem mestu u Beogradu. Dugo godina avansiramo u Beogradu, ovo je 35. koncert i imali smo mi dosta serija, napravili smo malu pauzu, pa smo sada od
prošle godine ponovo počeli serije i nećemo prestati. Za vaš koncert se uvijek traži karta više i pa smo malo pre pominjali, dosta ljudi zapravo obeležava godišnjice brakova i njima bitne datume na vašim koncertima. Da li je to uvijek tako ili samo kada imate ovdje u Beogradu? Pa nije. Dešava se i u drugim gradovima. Ali ljubavljam pjesme koje pjevam, vezuju ljude i inspirišu na njegu da ju. Nema kome da miriše u zaludije na procvjeta. Harry, evo često imate koncert u MTS dvorani. Da li je u planu možda neka arena? Dosta vaših kolega evo sada ima ove koncerte u areni. Da li je vama palo na pamet nekada i vi u skorije vrijeme budete tamo? Pa kad nešto novo snimim i kad arena malo postaje... sad je profil sana za određene vrste pjevača, pa ja imam osjećaj da bi više ostao ovako u ovim intimnim prostorima kao što je Sava centar i baš odbora. A po čemu biste voljeli da vas pamte kada vas jednog dana više ne bude bilo? Po mojim pjesama i po mom glasu. Jako je postalo moderno da se broje ti koncerti. Vidiš, Harry je imao tri MTS dvorane. Brojimo sada koncerte Prijovićki, širom regiona, svega. Je li to, je li to okej? Pa znaš šta da ti kažem nešto? Mislim, nije da se takmičimo, ali, ali je super što neki ljudi koji sviraju i pevaju imaju mnogo koncerta. Meni se to sviđa. Tebi se to dopada. Da. Kako komentarišeš ovo i što je hteo da kaže tvoj kolega? Arena je profilisana za neku vrstu pevača i muzike. Pa verovatno zbog toga što u posljednje vrijeme uglavnom se arene hvataju ti neki moderni, pa dobra, da kažem i moderni ovaj pevači i pevači narodne muzike. I šta onda kao posle njih neće on koji peva pop? Pa to ne znam šta je mislio pod tim, ali, ali je sjajno izbjegao odgovor. Odgovor? Da. Aha, dobro. U svakom slučaju, generalno mislim da je arena mjesto gdje, mislim ja sam pevala nekoliko puta u areni, arena nije ni zvučno... Kažu sportska dvorana. Ljudi koji se razumeju, sportska dvorana. Ali je imidž, bre, kad kažeš pevala sam u areni. Sve je okej. Ali ja ne moram baš na silu nešto da radim. Sad će se završiti. Sava centar je sala koja je imala 3600 mesta tada, a sada mislim da će imati preko 4. I taj prostor je također veliki zalogaj. A tebi je realno sve jedno u Sava centru, da li je prazan, da li je pun, ti si pevala i u jednom i u drugom, tako da, kako se zove. Tebi, tebi, pa nije mi baš bilo sve jedno. Tebi je stvarno bilo sve jedno, sad kad pogledamo tu istoriju, ali tako? Da. Pa nije mi bilo sve jedno, ali uopšte. Ali meni, ja dočekam da se Sava centar završi, da vidimo. Mislim, vidi, ljudi ne kapiraju da je svaki koncert veliki u nekom gradu zapravo trošak najčešće za pevača. Jest. Zato što su veliki troškovi za marketing, skupo koštaju ti prostori, produkcije, sve je to mnogo, mnogo novca ulaganja, ali to je ulaganje u imidž. Mislim da svako ko želi da se bavi ovim poslom, treba da uloži u svoj posao. Jedino kad ovako kao prija napuniš koliko 4-5, onda imaš isplativost. Da. Idemo na rubriku iz Zmajeve rupe. Znaš šta je Zmajeva rupa? To je najdublja tačka na planeti. Dobro. Izmerili Kinezi, nešto duboka 300 metara. E, ja imam ovdje jednu show biznis. Samo 300 metara je duboka. Da, da. Kako se zove? Imam jednu show biznis rupu tu iz Zmajeve show biznis rupe. Izvukao sam, pošto sad već evo polako se približavaju praznici, nova godina i sve to, da vidimo četiri tvoje koleginice kako su nastupale na jednom dočeku, ne na jednom, nego zapravo na dočeku televizijskom 1985. godine. Hi-ha! Hi-ha!
Kako ti se sviđaju mačkice? Čini, obučene su vrhunske. E, vidiš to. Mnogo volim da izvučem nešto od pre 200 godina, 300. Vidiš ti koliko? I pazi, vrlo su bre smele. A mi sad svi nešto kao vi ste Man... gole, vi ovo, vi ono. Pogledaj Man... šlic Daliborki Stojišić do grla, bre. I neka je. Pa ne, ove... i treba, nije problem. Kad smo postali, bre, toliko puritanci? Kad smo postali... Da, bre, puritanci, a golotinje i goli guzice i ne pa znam ne, čega. Pa ne, ali kao, strane, znaš, a vidiš, bre, da i tad... Pa to je sve lažno, pusti to. Puritanci nismo, nego ljudi vole da ispiraju usta kad im je dosadno, pričaju o stvarima koje bi oni volili da rada, ne smiju. Znaš šta, ove četiri žene, Daliborku nisam dugo videla, a i Snežu, i, i jednu Snežanu, i drugu Snežanu, i Zvorinku sam viđala po emisijama, oni dalje fantastično izgledaju. Nisu se čak mnogo ni promenili. Nisu. Nisu, izgledaju odlično. Izgledaju i dalje su pevaju mačkice. I da se razumemo, i dalje pevaju, i dalje zarađuju, i dalje su aktuelne. I dalje su nežne, lepe mačkice. Idemo. Ili mačke. Ovo je bila, da rekla sam ti, ovo je bila sebe... folk parada, ova emisija se zvala folk parada. Da, jeste, to je bila folk parada, ovo je bio doček 85. Da. A reci mi, jel možeš sebe da zamisliš sa još tri koleginice ovako da budete nežne, lepe mačkice? I koje bi to bile, a da stanu pored tebe? Ti? Pa ja sam sve samo ne nežna, lepa mačkica. Pa dobro, ali... možeš da otpevaš to. Misliš, sada? Pa sada, da. Ti? Pa ne znam, hoćeš da radimo to neku generacijski? Pa ili generacijski, iz tvoje generacije. Dobro, iz moje generacije. I... Pa sigurno Ivana Peters, ona je moja. Uh-huh. Ona... Tijana Dapčević, malo viša mačka. Ona je mačketina. Ona je mačketina, dobro. Tako i je. Četvrta? Aleksandra Radović, na primjer. Ju, pa gde? Vidiš Aleksandru Radović u ovako jednoj nežne, ovoj, lepe mačkice? U ovakoj pesmi ne, ali mislila sam ne... A, ti misliš baš ovu pesmu? Pa to otpevate ponovo sad za 2000... A, ne, pa to mora neko ko voli da se zeza. Pa dobro, evo, znači Ivana, Tijana... Zorana Pavić? Pa tako neko, da, isto je... Maja Nikolić? Ju, ne. Ne bi ona se... možda sam... Možda bi i ona pevala, što da ne. Nežna mala mačka. Pa da. Dobro. Sad je došlo vreme da te zamolim. Da. Videli smo ove mačke, videli smo ovo što je bilo pre... A koje sam 10-5, koliko? 20, 40, 30 i... Koliko? Ja ne mogu da se prebrojim. 38. 38 godina. Ali kada ti sada damo gledalo i kada se pogledaš, dobro, šta vidiš sada? Vidim da mi je ten fenomenalan, da sam se jako dobro našminkala, iako sam ćorava, ali sam se našminkala savršeno. Vidim... Kakvu ženu vidiš? Zadovoljno. Zadovoljno? Nestrpljivu. Da ode odavde i da vodi čerku na... Sad sam uvredila malo. Pa ne, nestrpljiva sam zato što me čerka čeka kod kuće, znaš. Jer ja vodim na jedan događaj pa zbog toga. Ali inače, vidim ženu koju u ovom trenutku nemam šta da joj zamerim. Stvarno. Dobro su mi usta, nisam prepumpana, ne izgledam kao... Punjena patka. Da. Dobro. I dalje ličim na sebe od pre ono... Od pre 30 godina, da kažemo. Da. Dobro. Čak sam sebi i bolja sada. To je verovatno zbog zrelosti i zbog pameti. Ne, lepša sam sebi sada. Znaš, energija mi je bolja. Nije lepota samo da li si zategnut ili nisi. Energija mi je lepša. Ja se osjećam bolje u svojoj koži. Iako sam u nekim godinama kada bi se većina žena... Meni skoro pisala žena jedna na Instagramu kao molim te reci mi odakle ti tolika energija i takva harizma i toliko dobro izgledaš u svojim godinama. Ja imam 32 i osjećam se matur. Ja sam gledala, šta da joj kažem? Pa rekla sam joj, mislim, ti tek ulaziš u najbolje godine. Još jedno pitanje odavde. Pročitaj. Slatko, interesantno, nije ništa bolno. Hoću li videti? Hoćeš, ako ne, ja ću ti pročitati. Pesma koja te najviše nervira. Da.
Najviše me nervira... Čekaj, samo da se setim. Ima ih nekoliko, pa koja me baš najviše nervira? Najviše me nervira pesma... Uf. Ali to nema veze sa pesmom, nego ima veze s tim što se svako... Najviše me nervira Cesarica. Cesarica? Da. Dobro. Zato što na svakoj svadbi... Evo, on je muzičar, pa zna o čemu pričam. Svako se hvata da peva Cesaricu, ili tako? Prvo, to je jako teška pesma za pevanje. Se slaže sa mnom. Harmonija, a da ne pričamo o tome da muzičari često sviraju iz različite sveske. Znači, uopšte ne sviraju ispravno harmonije. Ne čuju da ima maj sedam i da ima dim i tako dalje, nego sviraju one čistake, razumeš? Pa ovaj u basu nema pojma šta svira. Ja nervni slom doživim. Od Cesarice? Da. Zato što to svaki put zvuči kao parodija. I to me nervira. Ako pevate nešto, majkom unavežbajte da se ne brukate. Hvala ti što si bila moja gošća i volim da radim sa tobom. Znam i ja s tobom. Interesantna si, iskrena si. A zar nisu svi? Nisu svi. Stvarno? Nisu svi. Čekaj, nikad dođu kod tebe? Da. I sada... Te se uplaši, kolege moje? Ne znam, to ne znam. Kažu neki, ali ja... Voli te uvo. Da, stvarno me voli uvo. Hvala ti što si bila moja gošća. I ispratili smo Gocu Tržan i kao i svakog četvrtka tokom emisije, na kraju imamo tu rubriku Moda od Labuda. Danas sa mnom u studiju tri gošće, pa ćemo da krenemo od moje drage koleginice Barbare Vojnić, urednica društva u Informer novinama. Da, hvala ti. Hana Olajić, modna dizajnerka. Znate je sa Instagrama. Je li tako? I Marija Lazić, moja koleginica, novinarka i modna ikona. Pa, stalno se slikaš tako bre na Instagramu u nekim modnim kombinacijama, cipele, haljine. Mislim da ste sve tri pozvane da pričamo o to o modi na srpskoj estradi. Pre nego što vam pustim koga smo izabrali za komentarisanje, zanima me da ocenite ocenom od 1 do 5 sve ukupno kako izgledaju javne ličnosti na srpskoj javnoj sceni. 5 je najviše, ali tako kao u školi pravo. Pa znaš što, ja bih dala jednu trojku. Trojku? Isto. Evo, baš o tome razmišljam. Isto. A šta je to što nedostaje da bude neka četvorka? Pa nedostaje malo originalnosti. Po meni su dosta onako uniformisane i nešto kad postane hit, hit je kod svih. Mislim, ja razumem, trendovi treba da postoji, oni se prate. Ali mislim da svako, makar u tom svetu, baš može da izvuče po nešto malo originalno svoje. Mislim, to su ljudi koji putuju i koji su... vide nešto drugo i ne moraju sad baš onako što... Ja on ne vide ništa sem aerodroma, moja Barbara. Prvi na spisku, ekstremno popularan Nući. Je li tako? U poslednje vreme. Ovo je, čini mi se, koncert Aleksandre Prijović. Tu smo ga snimili. I sada kako on vama izgleda i kako ovo izgleda? Kombinacija u skladu sa njegovim stilom pevanja, sa njegovom muzikom. I to mu priliči. Ali ne i sa događajem na koji je došao, tako? Ali mogao malo za koncert svoje koleginice da se malo više sredi, da bude malo elegantnije? Možda i mogao, ali to je njegov stil i prosto ne može on da se obuče drugačije nego što osjeća. A on osjeća ovo garderobu koju nosi. Generalno ta mlađa generacija, oni ne odstupaju od svog stila nevezano za priliku i događaj gde se pojavljuju. Ovde je okej, jer recimo, po meni je potpuno sumanuto na estradni koncert ići obučen kao za bal. Evo, meni je potpuno okej da on dođe u trenerci. A zato bih ja isto dala trojku, zato što naše javne ličnosti uopšte ne umeju da ispoštuju događaje na koji su pozvani. Ne mislim konkretno ono okej ovde. Ne, meni je potpuno okej. Ovo je za koncert, on je došao u arenu. On je otišao u Bečku filharmoniju. Pa ajde, mislim ja da je okej. Misliš da je okej? A okej je trojka, ali tako? Tako, ne. Dobro, idemo na Aleksandru Mladenović. Dobro, ovo je sad jedan modni grupnjak, ali sad ćemo mi ovaj fokus da stavimo na nju. Samo nju komentarišemo. Svadba je u pitanju. Mislim da je ovo venčanje Darka Lazića. Nisam siguran, ali je li okej velika crna haljina za venčanje? Meni je ova haljina sjajna.
Ne dopadaju mi se njene cipele, ali jer vidim da su na platformu. Ona mora, to su ta niska, da. Ona je veoma niska i zato mora da, i dobro je što je pokrila, sakrila je tu platformu. Inače, ova haljina uz dobre salonke meni je sjajan pogodak. Eventualno bih efektnije minđuše i sakrila bih ovu gumicu za kosu. I ja bih gumicu. Znači, gumica je promašaj, ali odlično stoji kad se svede ovako na jednostavnu kombinaciju. Izgleda skupo. Ok je da se u crno ide na venčanje. Meni je ok, to je uvek elegantno. Pa što da ne, to je elegantno. I ovdje, mislim da je ovdje ono manje je više, u smislu da je jednostavno se obukla. Nisam joj ni vidjela, vidiš, dole sandale. Ima te platforme, ta kopita, što se kaže. To se ne bi onda išlo. I imaš pravo da bi možda neki efekt nije malo. A ocene? Četiri. Četiri, možda. Zbog gumice, četiri. Zbog četiri gumice. Da. Dobro. Edita, mislim da je sljedeća. Jest. Prezgodna. Da, svaka čast. Neka žena mačka. Meni je odlično. Meni je bomba. Sve ovo. Ovo je dobro. Meni je ovo pet. Jes. Pet. Ajde, dobro. Čak i ako su ovde platforme, uopšte nije. Ali je uz kombinaciju. I dobar štos i dobro njoj stoji. I prelepo izgleda i frizura. I ovde usklađeno. Platforme nisu nakaradne kao što umeju da budu. Aha. Prelepo pet. Jes. Dobro. Dalje, da vidimo. Moja koleginica kontrakulturna je sljedeća. Da, sa vojažem. Isto promocija filma. Mislim da je ovo promocija Rastinog filma. Zajedno su se pojavili, a totalno su u... Da, jedna disharmonija totalna. I sad je ono što smo malo pre pričali. Mlađe generacije ne odustaju od te trenerke. Meni je opet ovo nekulturno. Ali ovo mi je tumač. Ovo je trener. Ide u Nike trener. Zato što je stvarno kod je krenuo na trening ili da šete po kraju. Ovo je jogging trenerka. Koliko god je dobra trenerka i da je on zgodan momak i sve to stoji. Ajde zajedno da ih ocenimo. Pa onda ona ispašta u ovom... Dobro, ali kad ih pogledamo zajedno, koja je to ocena? Pa zajedno mi nisu totalno... Dva i po. Dvojka. Harmonija prava. Da. Tako je. Dvojka. Dvojka. Dobro. Iako je njena haljina lepa i ona mi je lepa. Aha, jeste, jeste. Jelena, da. Ona je u skladu sa prilikom obučena. Mislim da su sljedeće Teodora Džehverović i njena menadžerka. Sad ćemo da vidimo. A ne, sljedeći su na koncertu Aleksandre Prijović... Vujadin Savić i Mirka Vasiljević. Kako oni izgledaju? Oni su usklađeni, a? Da. Oni dobro izgledaju. Njemu su, recimo, puni džepovi, što je nedopustivo. Ja to ne volim. To se meni ne sviđa na muškarcima, što pune džepove. Da, ovo je super ukrojeno odelo, a sve nešto kao nabuđeno. Znaš, ono, stavi kod nje u torbicu telefon i žvake, mislim, i ključeve od automobila. Pa ne, stvarno, pa to nosi, verovatno. Šta ćemo njima da damo? Peticu. Peticu? Ja četiri. Ja četiri, isto da. Pa, ništa wow. Dobro, ništa wow. Da vidimo. A su ispoštovali priliku. Da vidimo ko je sljedeći. A, evo su. Evo su Sandra menadžerka i Teodora Džehverović. Njih dve kao da su u dva različita godišnja doba. Aha. A iste večeri se pojavili. Pogledaj, ona kao da je krenula na mjesec, a menadžerka kao da je krenula na plažu. Kako vam se to dopada? Pa... Bolje mi izgleda Teodora. Bolje ti izgleda Teodora. Kombinazam je zanimljiv. A Texas je generalno nezahvalan za kombinovanje. Čizme su fantastične. Suknja je fantastična. Torba je fantastična. Sve zasebno. Texas kao Texas ja ne umem, ja lično ne umem da iskombinujem dve, tri vrste Texas. To nije dve, tri vrste Texas, onda si ceo Texas i ćao zdravo. Meni se ne sviđa. Dobro, dalje. E, sad imamo jednu zvezdetinu. O, lepa Brena, snimljena pred nastup kod Aleksandre Prijović. I sad ćete da vidite u čemu je ovde fora, pa ću vas pitati samo kratko da li opravda... Pogledajte ovaj kaput koji Brena, odnosno mantil koji Brena nanosi. Piše Mile voli disco. I je li okej da Brena nosi mantil sa nazivom svoje pesme? Jeste, zato što... Čemu mi pričamo jedna brena.com. Brena institucija je i ona možda. I ja sam se, recimo, prvo mi se ovako mi se ne dopada, ali ovaj... Ali kad dobiješ koncept... Ja tako zaokružio priču da je zaista fantastično. Jel bi nosila ti mantil na kom piše Mile voli disco? Pa znaš šta... Ovo je Boris Kargotić, inače. Ja ne znam gde bi ga nosila. Ja bi ga nosila, bi mi vjerojatno muž izbacio iz kuće. Pa to je kao da, mogla bi bude neka novogodišnja šaljeva. I da vidimo koga smo ostavili za kraj, nešto što je meni mnogo privuklo pažnju. Sandra Afrika. Pogledajte ovu kombinaciju i da li vam nešto bode oči kao meni što je u... Ja znam šta tebi bode oči.
Je li okej ovo? Ne. Ne? Ne. Znači, koliko god je ovo lepa, jedno lepo odelo, jedna lepa... Svedena kombinacija. Svedena kombinacija. Ali... Prosto. Ovo? I koliko god je ne dopustila si žena. Marija je zaprepaštena, ne, ti si razrogačila oči, šta ne veruješ. Ne, ja sam videla ovu kombinaciju i odelo je zaista sjajno. Sve je sjajno. Sve je sjajno. Sve. I znaš šta, ne mogu da dokučim da li ona nije razmišljala samo o tom efektu ili je ovo namerno. Znači, jer se i meni dešavalo da obučem crnu rolku ili nešto končano, naravno na brus, na emisiju ili na događaj i da blicevi to probiju. Ja sam ovo videla i ja sam mislila tako je. Ne znam samo da li je ovo bio cilj. Ako je cilj, onda mi se ne dopada. Meni se ne dopada ni da je cilj. Aha, ne dopada ti se ni kada je cilj, ni kada nije cilj. Barbara je isto kao jedna dama. Decentna i ne nikako. Znaš šta, ona je toliko, mislim, zgodna i toliko bi se to videlo i bez toga i bila bi vrlo seksi, nema potrebe da baš ovako tako je. Baš moćna izgleda u ovom modelu što je zakopčana do grla. Jeste, i prezgodna i modelio se to i sve. Došli smo do zaključka da je pobedila lepa Brena. Jel? Siguran sam, da. Siguran sam i zato što ta jačina karaktera i svega, prosto, a kad si brend pa kad nosiš samu sebe, znaš, to je skroz okej. Dame, hvala vam što ste bile moje gošće. Zvaću vas ponovo, recimo oko nove godine. Tada će biti ovaj... Da će da bude ono... Da, puno perija, šljokica i svega. I vama se još jednom zahvaljujem. Pozdravljam vas, a mojim gledalcima zakazujem druženje na isto mesto u isto vreme, tačno za 7 dana. Doviđenja.